Dobar dan svima, dobrodošli na još jedno okupljanje koje organizuje Zajednica otvorene nauke Srbije. Danas imam veliku čast i zadovoljstvo da najavim profesorku Biljanu Dorčinović sa Filološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu, koja je bila rukovoditeljka projekta Knježenstvo, a i danas je vrlo aktivna i uključena u održavanje platforme Knježenstvo i baze podataka. Profesorka, izvolite. Dobar dan, hvala na pozivu. Radujem se što ću moći neka iskustva da podelim sa vama. Ovo naravno nije prvi put, nego možda 101. put da ja govorim o projektu Knjiženstvo, i ako je neko nekad slušao to, bojim se da će se mnoge stvari ponoviti, ali ja se trudim da uvek nešto novo izvučem iz te priče i da nešto novo u toj priči stvorimo i dalje. I ako više nismo zvanično, jeli, projekat ministarstva, sad su se ti projekti prebacili na Fond za nauku, ali mi smo neke stvari uradili i žela bih da to i uspemo i da očuvamo, ne samo nas radi, kad kažem nas, mislim na članove projekta knjiženstva, naročito na one koji su i dalje aktivni oko knjiženstva, nego pre svega radi budućih generacija koje treba da imaju uvid u taj jedan sakriveni deo, prilično sakriven deo naše istorije, kulturne i književne istorije. Ja sam sada podelila, nadam se da svi vidite prezentaciju. Dakle, baza podataka knjiženstva, kao što pretpostavljam da znate, nastala je u okviru tog projekta ministarstva koji je počeo da radi 2011. godine. I do kraja 2019. zvanično je postojao kao projekat. Kod nas je bazu činio, mi smo se tako saglasili, da bazu projekta činila je digitalna baza književnica u kojoj smo želeli da unesemo što je veći broj moguće književnica o kojima smo nalazili podatke. Ja ću kasnije reći kako smo to tražili, šta su nam bili izvori. I istovremeno sa tim nastao je kao jedan forum na kojem može da se razgovara o svim tim istorijskim, teorijskim i drugim problemima, uslovno rečeno problemima, koji se nameću ne samo u našoj kulturi, jer ta je baza bila ograničena na, kao što možete da vidite, istoriju ženske književnosti na srpskom jeziku, odnosno i na onome što su preteče srpskog jezika kakav znamo, do 1915. godine. I to do 1915. godine značilo je da se uključuju autorke koje su postale aktivne, koje su objavile nešto do 1915. godine. A pored toga postoji časopis koji je okrenut međunarodnoj zajednici i svemu onome što spada u studije književnosti, rode i kulture. Ovo je naslovna strana baze knjiženstvo i ja sad neću vas pitati koliko tu poznajete, koliko osoba ovde možete da prepoznate sa ovog friza koji smo ostavili. Pretpostavljam da Isidoru prepoznate svakako, da je tu Milica Stojadinović Srpkinja, ovde je Mina Karadžić, ali evo Jelena Dimitrijević koja u poslednje vreme, mogu da kažem u velikoj meri zahvaljujući ovom projektu, postaje sve prisutnija, ušla je u lektiru za 7. razred osnovne škole, ušla je čak i u neke udžbenike za istoriju, za 8. razred i to su sve plodovi našeg rada. Evo kad sam ih sada skoro sve predstavila, ovo je Milica Mišković, to je sestra Nadežde Rastka Petrovića, Savka Subotić, ovo je Milka Grgurova koja je bila takođe i glumica i ne znam koliko vas zna da je ovo Maga Magazinović koja je donela ne samo književne novine, nego uopšte razne kulturne novine, između ostalog i moderni balet u tadašnjoj Jugoslaviji. Dakle, sve su to žene koje su zaslužile da se nađu u istorijama književnosti, da se o njima uči, da se radi na njihovim tekstovima, ne samo Isidora i Desanka. Desanka nije prisutna zato što ona do 1915. godine još nije postala aktivna, i moram da kažem da bi obim njenog rada i sve ono što je digitalizovano i što bi moglo da uđe u bazu bilo isto tako veliko opterećenje za bazu ovakvog obima kako smo mi zamislili. Ali postoji nešto što je zadužbina Desanke Maksimović i tamo mogu da se nađu mnogi digitalizovani tekstovi.
E sad, ja bih htjela nešto da kažem. Da, ovo je naš časopis. Časopis sada možete da nađete na ovoj novoj OJS platformi, Open Journal Society. Mi smo morali da pređemo na tu platformu, prosto zato što konkurišemo za Scopus uporno i pokušavamo da se pomerimo sa ovim M52. To je jedna druga odozo, da kažem, klasifikacija časopisa iz koje ne možemo da izađemo, zato što matični odbor ne želi da razmatra časopise koji su isključivo elektronske, knjiženstvo jeste, ako su, ne želi da ih razmatra za višu kategoriju. Oni smatraju da to mora da bude u papiru, meni je to otvoreno rečeno, rekao mi je profesor Miloš Kovačević, iako je to u suprotnosti sa onim što je pravilnik ministarstva iz 2009. i ovaj kasnije iz 2021. jasno kaže da su elektronski časopisi ravnopravni, a što se tiče distribucije, sad ovo nije pravilnik, nego prosto tumačimo, razmislite o tome koliko je lakša distribucija elektronskog časopisa, koliko su ti tekstovi dostupni i šta znači kada u fusnoti, na primjer, imate link koji vas vodi ka mediju, koji vas vodi ka, direktno ka tekstu. Znači, to je jedan potpuno drugačiji vid časopisa koja je to, nadamo se da ćemo moći ipak da prođemo kroz Scopus i da ćemo dobiti mesto koje zaslužujemo. Ali prosto ovo je jedna od stvari koja ima veze sa ovim naslovom. Inovacija je uvek presedan, zato što još 2013. godine, kada smo shvatili da mi u stvari radimo nešto sasvim novo, potpuno novo, onda sam podnela matičnom odboru za književnost i jezik molbu da se baza podataka književnost prizna kao inovativno tehničko rešenje. Sad ja sam počela ovo malo nezgodno sa tim silnim M-ovima, to je neki M80, koji nije nama bio toliko potreban, ali smo želeli da napravimo prodor i da kažemo ovo je stvar koja će se dalje dešavati. Administratori su nas naravno odbili rečima da nikad do sad nisu imali takvo iskustvo i da to presedan. Ali ako je nešto inovacija, onda nužno mora da bude presedan. Jer ako nije presedan, je li tako, onda šta smo novo uradili? I ja sam sačuvala jednu recenziju, pošto je bila potrebna recenzija da se da probam da konkurišemo, za to nismo dobili. Ali evo, ova recenzija dosta dobro predstavlja projekat. Ja ću ukratko pročitati jedan deo nje. Ovaj projekat predstavlja i ulazak digitalne humanistike u izučavanje srpske književnosti, što znači da je interdisciplinaran i da stoga zahteva poseban pristup i u vrednovanju. To se ne odnosi samo na metodološke novine, niti isključivo na domet informaciono-tehnološke prirode. Zajedno ova dva aspekta omogućavaju jednostavniji pristup i preglednije razvrstavanje podataka, otkrivajući ponekad neočekivane veze i odnose. Digitalna humanistika je relativno nova grana humanistike i informacione tehnologije, već prilično razvijena u svetu i Evropi i zbog toga najtoplije preporučujem da razmotrite mogućnost da digitalna baza podataka književstva bude priznata kao tehničko dostignuće inovacije u ovoj oblasti. To je kolega koji se bavi književnošću, istorijom književnosti i digitalne humanistike. On je razumeo, ali naravno mi nismo mogli tada da probijemo taj zid neinventivnosti i opiranja presedanima. Jedino što sam mogla da uradim to je da napišem tekst koji se zvao Inovacije uvek presedan, koju sam, sad sam 10 godina kasnije i više od 10 godina, pozajmila taj naslov, ali ta se inovacija više ne odnosi na ono što smo mi tu uradili, zato što sigurna sam da znate da sad skoro svaki projekat ima u osnovi bazu podataka, digitalnu bazu podataka i da je to nešto što je prosto preplavilo internet i to je dobro. To je jako dobro zato što evo jedna studija iz 2017. godine pokazuje da je Srbija, to je rađeno u okviru Friedrich Ebert fondacije i zvala se Na putu ka blagostanju. I ona je pokazala da je Srbija kasno počela sa usvajanjem tih informacionih tehnologija, ali da od 2005. godine to ide, razvija se i popravlja se infrastruktura. Međutim, da u prosvetnoj i akademskoj zajednici postoji problem, jer se čak i postojeći kabineti retko kada koriste, to su podaci iz 2017. godine, svega 47% nastavnika procenjuje da je nivo opreme za informaciono-komunikacione tehnologije u školama zadovoljavajući, a više od polovine njih nema pristup digitalnim kabinetima
ili ako ih imaju koriste te kabinete jednom mesečno. To je bilo 2017. godine. Između se dogodila pandemija, COVID i jedna od dobrih strana te loše stvari, jeli, jeste ta što smo se mi navikli da radimo, živimo, komuniciramo online i da nas sve manje pitaju šta je to u stvari ta digitalna humanistika, čemu to služi, ko je to sad opet nešto izmislio, nešto novo, jer smo uspeli da napravimo taj prelaz i ka nekoj novoj normalnosti tokom te 2020. godine i onih sati i dana kad smo proveli zatvoreni bez mogućnosti da komuniciramo, upravo zahvaljujući onome što se dešava online i da izgradimo jedan poseban svet tamo. Ali pre toga znalo se šta je digitalna humanistika. Ja sam ovde stavila jednu od mogućih definicija ili kratkih objašnjenja. Naravno, digitalna humanistika je humanistika u digitalnom okruženju. To znači da se koriste digitalni alati za izučavanje tekstova, na primjer one analize koje su išle kvantitativne analize jezika ili stila koje su nekada išle jako sporo, da red po red, reč po reči, ali to se sada uradi velikom brzinom. Rezultat toga je da se razvijaju novi pogledi, jeli, na ono šta je tekst, da u nekim slučajevima se autentičnost teksta ili autentičnost prevodioca, dakle ta atribucija odvija upravo digitalnim putem, ali najveći prodor, ja mislim, da su učinile baze podataka koje su u stvari, evo tu je kolega sa bibliotekarstva, mislim da će se složiti sa mnom, one su te mlađe i savremene ćerke nekadašnjih bibliografija, dobro urađenih bibliografija, dakle omogućavaju nam da nađemo podatke, razne podatke na jedan mnogo jednostavniji način. Ono što je u jednom sociološkom smislu izuzetno važno, a to je važno sa aspekta ženske književnosti kojom se ja bavim, znači proučavanja jedne zanemarene grupe, digitalna humanistika je idealna za afirmaciju marginalizovanih grupa. Ona je lako dostupna pod uslovom da imate sada već telefon, ne treba ništa više, ne treba ni kompjuter, ali internet vezu. I ona je nešto što omogućava da se taj osnovni cilj je, a osnovni cilj jeste da se pre svega mlađe generacije obrazuju zato što one nose budućnost, zato što ako oni budu informisani o tome ko je bila Maga Magazinović ili Milica Stojadinović Srpkinja, to će se najpre dogoditi u ovom virtualnom prostoru pre nego u nekakvoj klasičnoj, da kažem, nekom klasičnom mediju. A osim toga, već sam pomenula kad sam govorila o časopisu, tu brzinu distribucije i mogućnost otvaranja različitih foruma i diskusija, što je suštinska stvar za razvoj i misli o književnosti i same književnosti. Osim toga, baze podataka, kad ih pažljivo pogledamo, jeli, one nemaju nekakav kanoničan, hijerarhizovan pogled na stvar, nego tu tražimo autore i autorke po imenu, po abecedi ili po azbuci, po abecedi, jel, mnogo češće, ili po godinama, možemo da imamo različite načine da tome pristupimo. I baza podataka je, što je s jedne strane jako dobro, s druge strane prilično zahtevno, jel, ona je kao jedna bašta koju stalno moramo da održavamo, moramo da je trebimo, da dopunjavamo i da vidimo šta od toga što smo mislili da nekakav vredan cvet u stvari predstavlja neku vrstu, ne bih baš da kažem korova, ali neki podaci koji su tačni, koje smo mislili da su tačni, pokažu se da nisu i tako dalje. Znači mora stalno, stalno da se radi i da se ta baza održava. Nastanak digitalne baze vezan je u stvari za jednu bazu u koju se ulazilo ovim putem. Ja sam zadržala u staru fotografiju, ona kasnije se razvila naravno i ona koja sa sedištem u Huygens institutu u Hagu, sada se ta baza zove Virtual Research Environment i opet se obnavlja. To je evropska baza koja se bavi evropskim autorkama i njihovom recepcijom. Zvala se Women Writers in History i u tom trenutku i zahvaljujući radu na toj bazi ja sam shvatila da je tako nešto nama potrebno, ali ne samo recepcija, jer naša recepcija, recepcija naših književnica ni u zemlji nije
bila mnogo razvijena ni na srpskom govornom području, a tek o inostranstvu, to je nešto što bi nas ponovo, da kažem, kolonizovalo, nego da mi moramo nešto da saznamo o tim autorkama. I tako je nastao projekat. Mi smo na toj staroj bazi evropskoj videli ono šta nama odgovara, šta nam ne odgovara, a u nešto smo se upustili da nismo bili baš sigurni u to koliko i šta nam tu treba, kao što recimo ovaj deo sa serijskim publikacijama, što bi u stvari trebalo da bude potpuno jedan odvojen projekat, zato što je to prosto jedna velika i obimna stvar. Znači, mi imamo, vidjet ćete posle ako uspem da se uključim kako treba i kako izgledaju ti unosi u bazu podataka. Ali ono što sam već rekla, mi smo počeli sa skromnom idejom od nekih 40-ak, 30-ak književnica, a sada ih imamo oko 176. U nekima imamo samo ime i nešto što su radile. Ne znamo čak ni tačne godine rođenja. Baza zahteva da imamo neke godine rođenja i mi onda stavimo da je to ono što je otprilike. Sam naziv, književstvo. Jel, to je nešto, a da, ovo su, ja se izvinjavam, ovo je bilo na onom prethodnom snimku, ali ovo su neke veze koje postoje, ovo je grupa Women Writers in History u okviru ove platforme Darija s kojom smo povezani u bazi i sa kojima sarađujemo. Ja moram da priznam da ja više nisam tu baš nešto mnogo aktivna, pošto oni imaju dosta, dosta često razne vrste tih akcija kao što su i ovako neka slobodna predavanja i to, ali ima i novih članova te grupe, tako da ja sam dosta dugo tu bila i angažovana u tome, tako da sam se sad odatle malo i povukla. Ali je dobro, ta veza i dalje je postojeća i ovde postoji ta serija u okviru, ta edicija u okviru izdavačke kuće Brill, koja se takođe bavi upravo ženskom književnom istorijom. Ovaj naziv književstvo zvuči kao da je neologizam, kao da je neko smislio tu reč. Nisam, nažalost, ja smislila tu reč, ja sam tu reč našla. I to je reč iz dubrovačkog jezika, renesansnog, je označavala književnost uopšte, ali pogledajte kako to savršeno zvuči na srpskom jeziku i sa ponekog slovenskog jezika uspevaju da razumeju čemu je genijalnost ovog, da kažem, otkrića, znači te reči koje značila književnost uopšte, ali knjiga i žena spojeni na ovako sjajan način, to je prosto bilo neodoljivo. Ja sam u stvari prvo videla reč, pa sam tek godinama kasnije došla do projekta, jer kad je bilo reči o tome, naravno, sama ideja projekta postojala i ja sam imala nešto slično odavno, ideju da se istraži ženska književnost. Pre mene, mnogo pre mene, Slobodanka Pejković je podnela, bila jedan elaborat, to je bilo negde 70. godina možda, ali tek kad se u to sve uključila baza podataka i kad su se stvari ali malo otvorile prema toj uopšte ideji, a vidimo kako u našem društvu uopšte teško ide to otvaranje ka ženskim pitanjima, da kažem, u kulturi i uopšte u jeziku, kulturi i književnosti, tek onda smo uspeli da dobijemo ovaj projekat. I od tada, to nije malo, to je 13 godina prošlo, reč književnstvo sada već označava i žensko književno stvaralaštvo, istraživanje tog stvaralaštva, što na engleskom jeziku ima jedan drugi naziv, to su ta ginokritička istraživanja. Gde se nalaze materijali od kojih smo pošli? Jedno je Srpkinja, to je publikacija iz 1913. godine u kojoj je Jelica Belović-Brnadžikovska, urednica, želela da portrete negde oko 40-ak, a možda i više, ne samo književnica, nego učiteljice, uopšte žena koje su se bavile kulturnim prosvetnim radom, znači da sačuva njihovo ime i njihov rad za neke buduće generacije. To je objavljeno 1913. u Sarajevu i
izgleda da distribucija nije ni mogla, je li, u tim uslovima da bude nešto veoma uspešna. Na sreću se čuvali su se neki primerci ove Srpkinje i to je bilo prvo mesto sa kog smo crpili te podatke. Drugi je naravno bibliografija. Bibliografija knjiga ženskih pisaca. Ovde imamo one koje su štampane u Vojvodini, Srbiji, Južnoj Srbiji, Crnoj Gori do kraja 1935. godine, ali u stvari postoje još dve takve, jedna je za Hrvatsku, a druga je za Sloveniju i postoji jedna knjiga koja ih sve okuplja, bibliografija, knjiga ženskih pisaca štampanih u Jugoslaviji. I to su uradile bibliotekarke, naravno, sjajna je ta bibliografija i upravo tu možete da vidite na nekim poslednjim stranicama kako se u stvari ti podaci prepliču, baš kao u pravoj bazi podataka. Dakle, samo je falio taj, nedostajao taj digitalni medij. Kako je organizovana baza? Podaci mogu da se traže kao biografski podaci o autorkama i u isto vremeno kod biografskih podataka postoji bibliografski podaci. Mi smo to podelili na one o privatnom i profesionalnom životu. Mogu da se traže radovi, možemo da nađemo podatke o recepciji i kod serijskih publikacija kojih nema mnogo jer smo shvatili da to zaista zahteva projekat po sebi, ali imamo one najvažnije koje su bile potrebne kao naši izvori. Tu su podaci u uredništvu, dinamici izlaženja saradnicima, orijentaciji časopisa. I naravno u samom našem časopisu knjiženstvo imali smo puno bibliografija. U nastavcima bibliografije koleginice sa bibliotekarstva su radile i još uvek, ja mislim da je ostao jedan segment da se uradi, bibliografija časopisa Ženski svet, tako da se one međusobno dopunjuju. Ovo je razvoj baze književnosti, u stvari počinje od 2011. godine. Ovo je prvi trenutak kad smo mi izašli u javnost, tada smo imali, to je bila jedna radionica, bilo negde oko 60 učesnika iz inostranstva i to je ta kost akcija u okviru koje smo u stvari se i razvila ideja o književnostvu. Ovo što vidite kao emblem naš jeste šara sa pirotskog ćilima, koja predstavlja Lalu. U broju 10 časopisa književnostva imamo jedan mali tekst o tome, u stvari o toj šari. Hteli smo da se tu i vizualno uklopimo u tradiciju, a ovu roze boju smo uzeli, da kažem, u izvesnom smislu i ironično, jel? Zato što bi svi očekivali da to bude roze, pa onda verovatno nekih žena koje su tako feministički nastrojene, možda i ne bi, onda smo rekli onda ćemo roze, pa ćemo isterati taj stereotip do kraja i pokazati šta roze sve može da znači. Dakle, nije samo Barbie, nego je i književnstvo. Ja. I sada ono što je najvažnije, ja taj istorijat o tome sam pisala i u tekstu koji je objavljen na ovoj Zenodo platformi i postoji snimak o tome i na raznim mesta možete da nađete, ali najinteresantnije, mislim, cijeloj priči je kako se neka autorka uopšte vraća čitaocima. Prvo, kako je nađemo? Evo, videli ste ove dva pisana izvora, ali postoji još interesantniji, ne tako, da kažem, jednostavni, ali možda interesantni način, a to je kada odete na različita mesta u Srbiji. Mi smo projekat predstavljali na različitim mestima, u Velikoj Plani, u Prijepolju, u Rumi, recimo, i onda, to se zove za mene terensko istraživanje, nije u stvari, ali to više bilo predstavljanje. I onda kada govorite o projektu, skoro uvek se neko javi i kaže, ali mi smo imali jednu značajnu ženu koja nije ni na kakav način uspela da stigne ili da se održi u onome što je ta istorija prestonička u stvari. Hoću da kažem, jako su važna ta mesta po Srbiji, ti lokalno znanje i ljudi koji još uvek čuvaju negde u monografijama ili u nekim usmenim pričama i uspomenama priče o značajnim osobama, ženama i spisateljkama između ostalih u tim svojim manjim sredinama. Tako da to je jedan vrlo značajan način.
Naravno, da bi neko opstao u kulturi, u svojoj kulturi, jako je važno da vi imate knjige, da možete da čitate te knjige i ta dela i te tekstove, zato su reprinti jako važni, to smo puno podsticali. Neke stvari su ostale u rukopisu i radili smo dosta na tome, i radi se, evo ja sam baš sinoć, sad ću vam posle ovog slajda, ide jedan slajd o tome čemu sam sinoć govorila, da je u Sarajevu recimo transkribovan rukopis Jelice Belović, pomenute urednice Srpkinje, njenih memoara, i to je ogroman tekst od 530 strana kucanog teksta, njenog teksta i još nekih 1000 fusnota koje objašnjavaju ko su sve ti ljudi koji se pominju i te pojave i prevodi i tako dalje. Znači, ogroman jedan posao. Sa ciljem, naravno, da se uđe nekako, da se dopre bez ikakve, jeli, ono, ne želim da zvučim kao neki ejdžista, ali mislim da je jako važan školski kanon, zašto svi znamo da najviše pamtimo ono što smo saznali do polaska u školu, u prvim razredima škole, u osnovnoj školi. Znači, za neke ljude se tu čitanje, nažalost, i završava, ali za one za koje se ne završava, to su naši najsnažniji utisci. Dakle, moramo da prodremo u taj deo, da uđemo u školski kanon sa onim autorkama koje to apsolutno zaslužuju. Sad je Jelena Dimitrijević u školskom kanonu, ali ona nije jedina koja zaslužuje da se tamo nađe. Znači, idemo, i za sve to naravno možemo da koristimo digitalnu humanistiku. Evo snimka te knjige, ja je imam ovde i uživo, ali verujte mi, jako teška i velika. I šta su oni uradili? Uradili su jednu jako zanimljivu stvar, koja za mene, pre svega, knjiga ovako izgleda divno, starinski, kao jeli, starinski velika knjiga memoara jedne značajne žene. Ali oni su, pošto su izvlačili iz rukopisa, imali su jeli, problem, po nekim mestima bilo je nečitko, a negde su bile fotografije i hteli su da to nekako stigne do autora, i onda su na stranice stavljali ove QR kodove. I taj QR kod, kad mu se približite, vi možete da odete na link koji je tamo u tom institutu, to je Sarajevski institut i Jagiellonski univerzitet zajedno su objavili ovu značajnu knjigu, to je jedno kapitalno delo, jeli? Jako mi je zanimljivo kako su oni uspeli da povežu ono što je knjiga u papiru i ono što je materijal, digitalni materijal. Mi u književstvu nismo se toga setili, možda smo to mogli isto tako da uradimo, ali evo, ovo je primjer knjige koja je nedavno izašla u Laguni, njihovo izdanje, ali tekst je izvučen, uzet, transkribovan iz rukopisa Jelene Dimitrijević u Narodnoj biblioteci, stavio tamo više od 100 godina, pardon, skoro 100 godina, zato što je tekst negde, verovatno, ona je 1926. i 1927. išla na to putovanje oko sveta. Pa, recimo, mi smo 2020. objavili, isto smo kao i kolege iz Sarajeva radili 2 godine na transkripciji tog rukopisma. Mi smo u samo izdanje uneli neka mesta, nečitka, taj tim je stvarno naš bio neverovatan i prošao. I ove kolege iz Sarajeva kažu da su 99,9% toga razrešili. Ali ono što smo mi uradili, mi smo stavili taj tekst na internet. Znači, ovo izdanje, Sedam mora i tri okeana, vi možete da nađete na internetu. A prethodno smo uradili, isto transkribovali smo iz rukopisa Jelenine pesme na francuskom jeziku, isto se nalazi na internetu, na sajtu književstva, književstvo.rs, i tu možete da otvorite i da vidite, tu smo mogli, ovo je bio suviše obiman rukopis, tamo smo stavili celokupan rukopis na francuskom jeziku, skeniran. Dakle, to su mogućnosti digitalne humanistike. Mi smo uvek tako radili, kad god uradimo neku knjigu i postavimo je u PDF-u na internet, jer naravno u potpuno slobodnom pristupu. Zašto? Zato što je jako važno da to dopre do što većeg broja čitalaca i onih koji su zainteresovani. I još jedan način da se nekako uđe u živote i na drugi način, ne samo kroz akademsku sredinu, jeste nešto što smo nazvali književstveni Beograd. To su šetnje bile kroz Beograd, sa tim zaustavljanjem kod određenih, na određenim mestima,
koja su govorila, imala veze sa životima naših književnica. Ja sam ovde stavila Isidoru Sekulić. Nije sad ovo, ne znam kakav nomadizam ići kroz Beograd, ali ići kroz Beograd na jedan novi način možda i jeste. Evo, ovo je sa jedne od naših šetnji. Mi se ovde nalazimo prepoznate ispred konaka knjeginje Ljubice i tu govorimo, tu naš vodič govori o Anki Obrenović, koji je iz iste porodice. Nema veze što se Ljubica i Anka nisu baš mnogo mirisale, ali poslužilo je za ovaj put, zato što je u tom trenutku nije ni bio, ja mislim, bio na čišćenju ovaj spomenik knezu Mihajlu, gde smo obično o tome govorili. Bile su samo tri šetnje, to odmah da kažem, jer mi ne možemo da vodimo kroz Beograd tek tako. Ne znam da li znate, da se sećate, 2018. jedan profesor istorije završio u zatvoru zato što je svojim učenicima, on negde iz unutrašnjosti, objašnjavao nešto po Beogradu. Tako da smo mi uvek imali taj sertifikat da je ovo nekomercijalno. A to je prosto bila demonstracija. Mi smo želeli da to bude jedan prihvaćen projekat koji bismo poklonili turističkim agencijama, ali niko nije bio baš mnogo zainteresovan ni za sam projekat, ni za to da se ide u nekim ipak akademskim okvirima. Zašto? Zato što je ideja bila da se za to koristi ova virtualna mapa koja postoji, ova Google mapa koju smo mi povezali sa bazom podataka. Ja ću posle, kad budem došla do linka, pokušati da vam pokažem kako to funkcioniše. Ovo je sa prve šetnje, koja je bila na engleskom jeziku. Tu se isto govori o Anki Obrenović. Anka Obrenović je poginula, ona je bila rođaka kneza Mihajla, on je trebalo da se oženi njenom kćerkom i ona je zajedno sa knezom Mihajlom poginula u tom atentatu. Imali smo naravno i materijal u papiru, vrlo skroman, izvučen iz baze podataka, što je uvek korisno. I te šetnje na engleskom, evo vidite, bilo su ginocentric, jeli, Beograda, imali smo naravno i taj flajer na srpskom, na ćirilici, uvek počinju ispred Filološkog fakulteta kao sedišta projekta književstvo, ali isto tako i mesta sa kog je Milica Stojadinović Srpkinja svojevremeno izveštavala o bombardovanju Beograda. To pretpostavljam da niste znali, to su ti detalji koje, ili recimo tu pored zgrade, Kapetan Mišinog zdanja, zgrade univerziteta, to je, povezujemo sa Anicom Savić-Rebac, ova Anka Obrenović, Isidora Sekulić, naravno, kad stignemo do Srpske akademije nauka i umetnosti, Milica Janković, koja je prvu knjigu objavila kod Gece Kona ispred knjižare Geca Kon. I te su šetnje trajale negde 45 minuta. Evo, kuću u kojoj je živjela Jelena Dimitrijević, 45 godina. Nadamo se da ćemo uskoro imati i konačno tu spomen ploču. E sad dolazi onaj delikatni deo u kojem ja treba da uradim ponovo share, jel tako? Aha. Ne znam da li sada vidite Sad se mapu. vidi, da. Da? E sad, ideja je bila da svi oni koji idu u te šetnje mogu preko telefona, preko te Google mape, da ulaze u stvari u bazu podataka. Cela priča je bila o korišćenju baze podataka i, na primjer, stanemo ispred muzeja Pravoslavne crkve. Vidite sad, ja? Zašto ispred muzeja Pravoslavne crkve? Zbog, naravno, Jefimije i zbog pokrova za glavu cara Lazara koji se tamo čuva. I vi onda uđete preko toga u bazu podataka i možete o Jefimiji da saznate nešto, jeli, da pročitate ono što smo mi stavili u bazu podataka. Baza podataka je dvojezična, znači srpski i engleski, s tim što na engleskoj strani, rekli smo, ne više od 30% teksta koji je na srpskoj strani, zato što računamo da ako neko stvarno hoće da se bavi istraživanjem, onda ipak treba da zna jezik na kom je materijal. Dakle, ovde o Jefimiji ima dosta toga. I sada iskoristim priliku da vam pokažem kako to izgleda, zahvaljujući koleginicama, članicama projekta sa bibliotekarstva. Njima dugujemo mnogo, mnogo toga. Mi smo pravili te listiće koji izgledaju kao, koji su kompatibilni sa onim što su bibliotečki listići. Ne znam da se kolega slaže, može da vidi. Jelena Mrnjavčević, samo da vidimo, tip rada monografije, znači sve podatke koji su bili potrebni, mi smo uspevali da stavimo tu i dalje imamo ono što je
Samo da vidim. Ali, to se možda ne vidi baš najbolje, ali videću ako dođem do nekog drugog entrija, da li mogu da to pokažem. Znači, cela baza, ideja je bila da se baza koristi zapravo za te šetnje. Sad ne znam da, šta se vidi na ekranu, više ne mogu da ispratim toga. Sada ništa, sad treba ponovo da podelite prezentaciju, ako se vraćate na prezentaciju. Da, pa trebalo bi da se vratim, samo trenutak, ne mogu da nađem Zoom. Da, i dakle, tako je za svaku autorku koja je bila u bazi, mi smo odredili nekih 10-ak mesta, možda i više, ali smo shvatili da zapravo šetnja ne sme da bude nikada duža od 45 minuta, zbog toga, iz raznih razloga. Pretpostavljam da sad vidite, ali tako? Vraćam Da. se. I onda smo se povezali sa nečim što se naziva Women Writers Route. Pre godinu i po dana dobili smo za to Women Writers Route, je u stvari nikao iz Foruma slovenskih kultura, i on predstavlja jednu bazu, u stvari jedan put kroz Evropu. Savet Evrope ima negde oko 50, ili u tom trenutku kad smo mi dobili njihov sertifikat, ima oko 50 tih različitih kulturnih ruta. Jedna od njih je, na primjer, 11 ih je bilo kroz Srbiju koje prolaze, jedna je bila u Subotici, Secesija, jeli? Tako da one prate i podstiču taj kulturni turizam na tim mestima koje obuhvataju taj put. Ova Women Writers Route povezuje 7 slovenskih zemalja i 14 književnica, najviše ih iz Slovenije, ali iz Srbije su bile naše, i sada su, jeli, naše tri književnice. To su Jelena Dimitrijević, Isidora Sekulić, Desanka Maksimović. I u okviru toga smo imali od decembra do marta, od decembra 22. do marta 23. jednu izložbu u Narodnoj biblioteci, gde opet smo naravno koristili prednosti digitalne humanistike, pa smo na svaki od ovih kubusa, možete da pretpostavite kuda vode ovi QR kodovi, u bazu književnosti, srpski i engleski. Ovde kod Desanke je to u zadužbinu, Desanka Maksimović. Znači, opet se omogućava da pratimo celu priču, dodela tog sertifikata na otvaranju izložbe. I naravno, da bismo to sačuvali, da to ne bi bio samo jedan trenutak, malo duži, 2,5 meseca, ali opet to bude pa prođe, ostane katalog. Ali urađeno je jedno virtualno vođenje kroz izložbu u saradnji sa alumnijem Filološkog fakulteta, tako da izložba praktično u tom virtualnom prostoru postoji i sada, i možete naći na ovom linku. Ja neću sad opet da se igram s ovim otvaranjem, zatvaranjem, zato što, kao što vidite, nisam baš mnogo vešta i ne želim da vam oduzmem vreme što se toga tiče. I tu se bližimo kraju, naravno, koje opet otvara jako veliki broj pitanja: kako zaštititi, kako učiniti ovu bazu nečim što je alatka za učenje. Znači, ne ostaviti je tek tako da postoji negde u nekom prostoru. Da li se ponovo vraćati na knjige i pisati sve to što postoji ovako zgodno i može da bude multimedijalno, vraćati ponovo na papir i druge stvari. Ali u svakom slučaju, mi smo za tih 13 godina postojanja hteli da razvijemo ne samo jednu alternativnu istoriju. Nije stvar u tome da mi imamo alternativnu istoriju, da kažemo ovaj zvanični kanon, a pored toga imamo još i ovaj mali kanon i onaj drugi kanon, nego da razvijemo svest o tome da postoji još nešto, da to još nešto treba da se istraži i da ono u jednom trenutku može da postane integralni deo onoga što je književna i kulturna istorija naša. Jer ja to uvek volim da kažem, nismo mi tako bogati kulturom, i ni jedan narod nije tako bogat kulturom da može da se odrekne jedna Jelena Dimitrijević, Milice Stojadinović Srpkinje, Savke Subotić, Milke Grgurove i svih onih drugih 170 i nešto književnica koja se
nalaze u našoj bazi. Ja se nadam da je ovo u okviru predviđenog vremena i da nisam prekoračila, ali u svakom slučaju hvala vam na pažnji. Hvala vama puno i bili ste tačni u minut. Hvala.